Nano, recite mi koliko imate dece, unučadi? Ja imam sina i ćerku. A od sina imam jednu ćerku, imam dobru unuku, dobru snahu. Od ćerke imam petoro dece. Imam četiri Mašala. unuke i jednoga unuka. I zet mi je dobar i cijela porodica za primjer. A koliko je važna porodica u Ali svemu kako ovome? nije važna, kako nije važna, na dan ne znam koliko put ne zovnu da ne pitaju kako ste i jeste li dobro i kako nije važno. Eto, to bi mala samo da vam kažem. Vi se radujete kada dođe ovde u Radujemo se i Dolac? kad ne zovnu i kad dođu kod nas i sve se radujemo. I bit će još ko Bog da imam tu od sina tu jednu unuku, Neđlu. To čini mi se da nema niđe, ali možda ima, samo se tako mene čini. Ali vaša je. Imam četiri druge od ćerke, mnogo dobre unuke, jednog ona ima sina, toga unuka, sve to dobro dolazi. Kažu, nane se mnogo vole. Kako ne vole, ali ovare ću vi reći da više volju sva da jede. Ja sve trčim oko njih, a oni volju više da jede. Tako mi se čini, ne znam, samo ga To vam se zovu. može Dedo, činiti. dedo, dedo, svi ga više volju. A jest dobar i dedo, stvarno. A da li ga Dobar. vi volite, dedo? Vala, dedo je dobar, ja mi se čini ta kafe Fendija nema niđe. Ili mi se čini, ne znam, ja tako viču. Vi ste mi oboje dobri. Tako je Posebni dobar, ste. lijepo smo živjeli, lijepo ni deca živu i nemam šta A više. šta znači to lijepo živeli? Pa nikad se nismo ni svađali, ni nešto da smo mi to imali nego smo se poštovali. I ja To je njega i on važno. mene, tako mi se i deca poštuju, sve to ide redom. Vi ste tako vaspitavali Ej, vala, decu. jesmo tako vaspitavali, oni vidu i od nas da se mi poštujemo i sati, da smo se poštovali i oni tako nastavili. Svi su mi dobri i oni se poštuju s njenim, snaha sa sinom, i zeca, čerkom i sve mi je u redu, čini mi se. Ste vi Sve dobro tako. svekrvo? Vala, jesam. A što možda, kad bi pitali snahu, ne znam šta bi vi rekla, a čini mi se da jesam. Eto. Hvala vi što ste došli, što ste Nisam ovdje. vas još pitala kako je nekada bilo ovde zime u E pa ja Dolcu. sam samo jednu zimu, Visina samo jednu zimu ovde bila. Ja sam, posle smo otišli u pazar, a ovde ljeti dolazili. A zimi smo dolje bili. I šta radite ovde kada ste? Šta se Ljeti. sve radi? Pa ovo sve što je Alado u nafaku kupimo i tako to. Nije vam teško? Nije ni teško, nema. Pomalo zajedno i tako. Jel bude nekada se malo sporečkate, imali toga? Pa nema, ponekad slučajno, nešto kad ja hoću da ubijem unučad, nešto da im se ljutim, ta puta drugšijog. Znači, zbog Samo unučadi. zbog unučadi. Mnogo vam je Eto lepo tako, ovde. evo la, jest. Hvala vi, A šta hajde. ste vi danas radili? Evo danas. Evo danas nisam tu, ponešto kupim, hoću da idemo za pazar, pa ponešto. Vidim da ste Evo, brali jabuke. doručak spremila i sad da pokupimo ponešto to na fakej da idemo polako. Je vam lepše ovdje ili u pazaru? Boga mi, rahat nije dolje. Dole nema mnogo da se radi. A ovdje sad imamo da oberemo još malo nešto krušaka zimskija i da idemo polako. A jeste spremili zimnicu? Pa nešto je snaha dolje spremila, nešto ja ovdje i bit će to. A šta ste vi ovdje spremali? Pa, Pokupili koje sira, tako neke masne paprike i tako po nešto. Znači, pri kraju je zimnica. Prikraju je sve. I mi da idemo i zimnica pri kraju i sve dobro. Hvala vam. Hvala i vama.